moj. E, beva mas kad sam već crven. E, moja sifončina. Pozdrav, Saša, pozdrav. Opa! Sifon. Da li će mene? Ide moj movie. Jeste. Evo ga, kaču tu, sifon. Sifon. Oj, majko. Imam vatru, sad ću ja da palim malo vatru. Slabo se čuješ? Kako slabo, bre? Pa slabo. Slabo? Kad ne priča ništa, ništa se ne čuje. To je tačno. Bravo. Pa, da. Sifon. Kači se. Kači se, sifon. Ujebo vas, otac. Ubiše me. Kako se ja ne čujem, bre? Ovo je jako glupavo. Ej, jebate, otac. Idi ti u pičku materinu. Jovan Jovanović, pozdrav Jovane Jovanoviću. Luka, pozdrav i tebi, Luka. Neće biti skoro, ja radim sutra ceo dan. Tako da... Idi u maminu pičku, pola metka treba da me ubiješ. Balkanska dolina, verovatno. Na jebem ti mamu, bre. Eto, jebe mamu. E, sačekamo da Sifon dođe. Pa da se bacimo u igru. Ajde, Sifončino, završavaj to, bre. Evo, završim. Ubio i... A ja, ovi baciš ono govno. Kad ćemo da nastavimo koop? Pa kome ćeš da staviš op? Da nastavimo koop. Kako ti to kažeš, top? Opa! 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 Bedoko! Aj, jebem ti 24-30. Pa jebote, ovaj vidok. I ovog sad vugle.
Kako bi ovo sve prijavljivo? Kako bi ga prijavio? Hoćeš li više? Evo, evo. Ajde, evo, idela. Evo, čekaj, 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 čekaj. Sad će kraj. Greota mi bodova. Bravo. Jebem ti mater, bre. Stoljom. Ne znam što igraš. Pa ne umeš, ej, glupa si. Pare, bre. Beži sa kompjutera, biznut ću te, majke mi. Beži. Gde si bre? Lazi bre. Evo. Dobra. Dolje mi ide, ej. Dolje mi ide, ljubija. Ma gasi ti taj cheat i ajde ulazim. Evo, dale, evo izlazim. A reci mi, šta ćemo, ćemo core ili hard core? Hard core je dosta dobro. Jeste. Ubijaš ga, praviš jače rezultate, više puta izgineš. Ajde više, izgineš, ulazi. Više se iznerviraš. Više ispadneš. E, moraš paziti. Mačak se javlja, kaže zbog gde samo gledam streamove. A eto, i to je nešto, pazi. E. Nisam prijavio nikog ovdje sad. Hoćeš sad čekati da otvorim samo? Ne, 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 ne čekam ništa, čekam. Sad čekaj da otvorim, bre, onaj. Ja sam se prijavio kod tebe da ulazim, ali se ništa ne dešava. Ušao sam, sad čekaj Black Market da otvorim. Black, otvaram. Prade. I četiri da vidim. Perk, a Coca-Cola, calling card, Speakers, Common Decal i Espionage. 205 breci ekstremni mag varijant. To možda baciš. To je govno, to je zadnje što sam dobio. Govna. Nemoj mi te priče. Nemoj mi te priče. Ne pričaj te priče. Nemoj, pazi. Kako? Pa i ostaje. E, nemojte vas zvojice na mene samom. Ne možeš to. Mačak na streamu Technology. Ja, izađi, ej. Šta je? Uf. Pa si vidio ti šta su oni? Šta su oni, ve? Ja, da me oderu, neću. Kak je to vez ima? Ima vez. Generirat ću se na prvu partiju i napustit ću. O, majke, inga nabijem. 315, aha. Dobra ladna, Hajde vidimo sad. Ovaj vodka je 157, daj da ga reportujem. 150 mu, majke jebe. Ovaj kaki. Francuz, ej. Francuz smrdljivi. Grobari slave kapitena. Pobedio Partizan 0-1. Ajmo da... Hoće mačak da kupi kod. Onda bi... Ma ja, nema kupa, baca pare bez se. Pa nije, hoće da kupi, pa ne kupi, pa šta ne kupi, ti je? Šta? Mačak, nemoj da pišeš njemu na chatu, ne može da se koncentriše, piši na stream. Čitaću ja.
Ja očekujem bar 30 od tebe šljivo, 30, 0, 31, to jedi da bude. Jedi meke kruške. Nemoj ti meni meke kruške, 31 da bude. Tako ne. Opa, pade prvi. Jo, desno od tebe šljivo, o, o. Jo, ubio. Pa meni ne da. Ubio me, ubio me vodka. I mene. Gdje? Pogodi me jedno. Pa daj bre, pogodi me iz 2 metra, pištolje me ubio. Pa dovoljan je jedan. Ej te u pičku, u maminu. Ovo nešto ne valja. Ping je prejak. Ej jao. Viš to Lego dovidi? Jo, pobija je mog. Nisam, dobro je. Ulete u mene. A kako znao, bre? Ma daj ovaj, ma nemoj, ej. Kako znao? Evo. A meni ovo previše brzo ide, ne valja meni ovo. Da. A lako te ubijem. Čiljene. Jed govno. Evo ga. Ubio sam ga, aaa, vatrom. Nemojte sve da uzimate. E, ja uzimam A. Pa i ovaj uzima C. Ej, ubio me, leži, pa ne bre. Može bre, ovo je glupo. Ubi me ko... ...deca. Ej, jeba, jebi se, vodka, trojicu. Ovaj vodka ima loš ping. Ja ga pogodi jedan, on džabe. E, ubio me, znao sam. Pičko jedna. Ovaj mene ubi. Jo, debilu jedan. E, ubio mene ovaj. Majmun. Uzio. Opa, dvojica. Da uzem gutalj. Pa. Dobar. Ne, jebis. Jebem vas. Otkud, deba, ne znam gdje dolaze. Ne znaš odakle dolazi. Dolazi, ako neko ode na treći spawn, onda dolazi. Ubimo B, o pičku. Taj neko je šljivic. Šljivo iza, imam. Ispred tebe šljivo, ispred. Ubio dvojicu. Eto, dvojica dolaze. Uf, daj ovo turela, daj te ovu turelu da rešimo. Evo, ubio me, znao sam. Evo, pade, pade! I ja sam ga ubio, nisam ga ni vidio. Nisam ga ni vidio i ubio sam ga. Ja sam štivo. Dobro. Dolazi ti jedan, dolazi ti jedan. A čime me... Ljudi! Ovaj se bije. Pa čuvajte B, usta vas. Eto, ne znam čime me ubio, odakle. Evo, sleđa. Ubilo me. Ja sam te ubio. Sifon me ubio. Nacrto će se slučajno. Jo. Slučajno sam bio na B, znam ja to. Pa iza leđa ti je dolazio. Opa, idemo. Ja, zaklo me, joj. Ubimo. Ne
čuo sam B, ali kratko. Gore jedan jebe. Krljajte po njima. Bombe. Atomske. I ja ukrao sam ti ga mare. Ubilo me kod C. I ja na B ušao jedan. Ušao na B, ušao u B. Pao je, dobro je. Dobro. Taj sam. A što men ping 200 je boga ja? A zato što si takav? Ja ti govorim, nemoj nas. Ubi nas. Pričaš što ja vas? Pa puno pričaš. Neka nek priča. A valja pričati. Ako ne pričaš, onda ne znam gdje si ni šta si i šta se dešava. Jeste, ispustiš bes. Ej, iza me. O, jebote, pazi, ulazi na B. Ide okolom. Pa daj, bre, bato. Pa šta radiš ti ovo? Ubio sam jednog, drugog nisam mogu. Jako, ubio me. Ulazim na B. Ide ja ulazim, pazi. Ide u pičku materinu. Seljačino jedna. Bezobrazna. Evo. Ubio sam govno na B. A ubi me opet. Kaki, nemoj kakiti. Evo, jebem li ti milosnu mater. Ubio me sljedeći. Ova mašinka me gore puca. Pa Sifon, jes ga ubio? Nije, ubio me. I tebe! O, to je za prijavu. Ubio me, vodka. Dakle, ne zna se. Opet i mene vodka, na B. Ubio me opet. Evo, usta te jebem. Ajdu, pičku materinu. Evo, opet me ubio. Vas pilo je kamperčina jedna koja je bila. Opet me ubio. Ej, ova staje bre, stvori se pored mene. Osvećen si. Evo. Ej. Opet me ubio. Ej! Nemovice bre! Pa nemoj ispred mene ići više! Pa kroz zid! Puca u mene kroz zid! Prestani riješ ispred mene jebot! A ne shvataš da je kroz zid išao? Ma nemoj, neću shvatim ništa, nemoj zajebavati. Ništa, iznervirao se. Vidi. Aoj! E
jeblava si igrica, neće igra više. Da bi... Nije ništa bilo, bre, iznervirao sam se samo zbog igrice. Papu što si me ubio. Ma beži, neću da igram više, ajdu pičku materne igrica.